Ивана. Шта стоиш? Куда ćeš? Odustajem. Od čega? Ivana, prosti, molim te. Stvarno me prosti, bio sam najveća budala ikad. Stavio sam ovu glupu pobjedu na prvo mjesto, zapravo si mi samo ti važna, nikakav ples. Božidar Gnječi, Željka Mandžuk. Ajde, ajde, idemo, zovu nas. Iko, molim te, nemoj se ljuti. Ne, ne možeš mi sad odustat. Ali, ako ću ikad više plesat, plesat ću sa svojom ženom. Boga mi plesat ćeš sam. Znaš ti koliko sam ja para dala za ovu haljinu? Željka, aj prestani. Nije važna tvoja haljina, važno je da se njih dvoje pomirili. Pa meni nije. Alo, ljudi, šta se čeka? Mi smo odlučili da... Čekaj, čekaj. A šta kažeš na to da nas dvoje ipak plešamo? Bićemo grozne. A znam, ovo bar će vam biti zabavno. Imaš pravo. Slomite noge.